Našminkala sam se lepo, doterala sam se, sredila sam se i stavila sam jedan karmin koji nije poznat, baš onako nešto gledam i ja. Piše Absolute Satin, Lip Color Satin. Ne znam čija je ova marka, piše da je Absolute New York. Ne znam da sam ga kupila, uglavnom njegova nijansa kao što vidite je nešto u roza boji. I jako je lep, lepo stoji na usnama. Međutim, meni je to bilo malo, pa sam stavila ovaj lip gloss. Ovo je neki lip gloss koji sam kupila od Kineza još prošlog leta. I mogu reći da je on ovako ima ovu rupicu i ja predivan je i mogu vam preporučiti jer meni je on savršen. Kao što vidite, toliko se lepo sija. I dosta je onako lepljiv. Mislim da treba povremeno da se usne. Ako se izbriše, da se ponovo stavi, a ja jednostavno nanesem opet. Je, ovako prođem karminom i malo ga razmažem. Nadam se da malo je gadno kad se pije nešto ili kad se jede, ali ja ću da vodim računa. Ali mnogo lepo izgleda. Ja mislim da mi čak ova boja i najlepše stoji. Ja sam probala da stavim i neke tamne karmine, i plave, i ljubičaste, i svakakve, ali to meni ne stoji. Meni jednostavno ne stoje takve boje, jer sam više manje plavuša i onda me tako neka tamna boja ili neka, ne znam, tamno brown ubije i uopšte mi se ne sviđa, a ovo mi je onako nežno i zanosno. I simpatično. Kažem, bila sam u DM, sada ću da vam pokažem šta sam uzela. Imam evo torbu ovde. Dosta ima proizvoda, ali pre nego što to počnem, pokazat ću vam neka dva proizvoda koji mi stoje ovde. A to su ove baby maramice. Baby Love. Za bebe, ali ima 100 komada i malo su veće i lepše i duže mi traju i stoje mi u mojoj sobi. Stavit ću vam cenu u stvari. Tako da mogu ovo da vam preporučim. Imate na odeljenju gde su sve za bebe. Probajte, možda budete i jeftinije prošli zato što je veliko pakovanje. Zatim sam uzela ovo cijelo pakovanje marami. Ima 30 pakovanja, znači 30 pakovanja maramica po 10 komada i imaju 4 sloja, što je dobro. Znači, meni ovo ne sme da fali. Stoji mi ovdje u dnevnu sobu i stalno stavljamo u tašnu, ponesem sa sobom u svakoj jakni i brzo potrošimo, mogu reći. I meni su i povoljne i dobre. Tako da pogledajte i to. Zatim sam uzela u DM. Da, nestao mi je ovaj sprej za sobu. Koji sami znate da se ovo stavi u onaj aparat i ono šprica povremeno. Uzela sam ovaj neki orientalni miris. Dva ima u pakovanju, no, dva puta po 250 ml. I ovo stavim ovde u dnevnu sobu, jedno kupatilo i do duše imam četiri i svaki put kad kupim uzmem neki drugi miris, tako da mi je ovo super i ovo mogu da vam preporučim. Nama šprica neki svaki 20 minuta i uvek mi se lepo oseti miris ovde u dnevnoj sobi. Za kupatilo je isto idealno. E da se rešimo ove velike flaše. Ovo je čistač za pod. I
Ja mislim da se ovim mogu da obrišem i pod i radnu površinu. Miris lavande. I do sada ga nisam kupovala, uvijek sam uzimala limun i tako neke citrus proizvode. Međutim, ovaj miris ima baš, ova flaša ima baš lep miris i sviđa mi se, pa nije ni bio skup, tako da sam ga uzela. Zatim sam uzela još nešto što mi je potrebno bilo, to je za WC šolju ovaj kamen što se stavi na WC šolju. Ima dva rezervna, ova sapuna ili kamena, koji kada pustite vodu, bude voda lepa, plava. Meni je to nekako lepše kad otvorim WC šolju, a voda plava pa ne vidim ništa. I kažem, dugo traje i svaki put kad pustite vodu, ono lepo bude plavo, osvežava, miriši lepo i cena je pristupačna, kupim uvek u DM, tako da to obavezno isprobajte. Imam i dve maske, pokazat ću vam sad, oba dve sam htjela da isprobam. Jedna je Gliscor, a ova je od Baleje. Ovo je od vanile i sa ovim bademima. Intenzivna nega za oštećenu kosu i za vrhove. Za kosu koja je suva. Doduše, mislim da sam već jedno pakovanje isprobala, ali bilo je nešto manje. Ima 200 ml i mislim da je ovo ovako lepše i praktičnije u ovom manjem pakovanju. I nadam se da će biti isto dobro. Odmah ide u tuš, stoji u moju tuš kabinu, tako da sam prezadovoljna. Isto tako, ovaj gliskur sam kupila htjela sam da isprobam. Bila sam dobila šampon u ovoj zelenoj boji. Vi znate da gliskur imate više različitih boja, ali ovaj je isto za oštećenu kosu i za kosu koja je potrebna dosta nega. Daje lep sjaj. I htjela sam i njega da isprobam. Stavi se jedna minuta ili dve, držite na kosu i isperete. A može da se stavi isto i da stavite peškir dok nešto uradite u kupatilu i posle isperete. Popravlja oštećenu kosu, tako da ću ovo stvarno da isprobam i ovo ćemo staviti u tuš odmah, tako da neke stvari isprobam. Ovo su dva sljedeća proizvoda. Ulje za lice, skidanje šminke. Ovo je neko ulje koje sam kupila, evo. Ovako izgleda, ima dvofazno. Znači ima ulje i make-up, Augen make-up. Ovo je specijalno za oči. Skida šminku onako bez trljanja, bez ičega. Malo držite onaj tufer na oči i maskaru sklonite jednostavno. Ja sam već ovaj koristila, ali eto, uzela sam ponovo da probam, jer mi potrebno, pogotovo oči kad stavljam eyeliner i tako tamnije senke, teško je skinuti sa micelarnom vodom ili sa običnom vodom i sa sunđerom. Ja obično, meni treba ulje, jer meni ulje najlepše skine šminku, zatvorim oči i sa dva tufera sve skinem. Evo, približit ću vam pa možete da pogledate kako izgleda BE Rutine. Znači, ovako je flašica, unutra ima 125 ml, što je onako dovoljno. I kad upotrebite, trebate naravno ovako da promučkate. Eto, to je nešto što mi se meni sviđa. Isto tako sam uzela i ovo ulje za skidanje šminke. A vi znate da ima od Baleje, onaj Baleja, ono ulje, isto je to, samo što je neka druga marka. Ovo je Paula Maria, tako se zove, ta neka što je to proizvela.
I mogu vam reći da je ovo isto jako dobro za skidanje šminke, znači samo stavite na tuferu, možete i na lice, možete da trljate šminku, da skinete. Međutim, nije to tako kako oni kažu, stavite na lice i trljate i sve padne dole, nije to tako baš. Znači ja ovo upotrebljavam, stavim micelarnu vodu na tuferu, pa onda malo pospem ovog ulja i onda skinem taj sloj crne maskare i ne znam šta i koristim ta dva i onaj od Balea. Znači imam još jedan koji je sličan iz Rossmana, tako da tih četiri obično upotrebljavam i zadovoljna sam. Uzela sam ovako jednu seriju tri produkta, znači imamo sprej za kosu, posle pranja kose i ovo je šampon. Ja sam uzela u ovoj boji, naravno imate i druge, ali meni je ovaj bio za finu i suvu kosu. Znači, kad je kosa tanka, kad je onako slaba i suva, znate ono kad suva, pa izgleda kao metla. Meni je suva kosa, pogotovo ovi vrhovi, pogotovo ujutru kad ustanem, znači ona je u svim pravcima. I onda probat ću sa ovim šamponom da perem i sam, znači, unutra sadrži ulje za suvu i finu kosu sa keratinom i cvetovima od ruže. Eto, ovo nije bilo ni skupo, a praktično. Ovaj sprej koristim svako jutro kad ustanem. Znači malo onako kad se umijem, malo pomokrim kosu, da malo bude onako, raščešljam se i onda sipam pošpricam ovaj sprej i kosa dobija onako opet novi glans, sjaj. Mekana je. Ovo ulje koristim već sigurno preko pola godine i možda mi je treća flašica koju sam kupila i ovdje piše i da ona te vrhove kao popravlja i nije teško na kosi, ne osjeti se. Znači ovo je kao neko ulje, sprej ulje, ajde da kažem tako. Zatim sam uzela dva nova proizvoda od BB i ovako izgledaju. Od Kajsije. Ovo je Reinigungs maske, znači maska za čišćenje lica. Stavi se na lice i malo ostavite minutu i isperete lice. Znači nije ono maska da držite 10-15 minuta, nego stavite jednu minutu, dve, namažete lice i onda isperete. A ovo je peeling za lice. Ja imam jako puno peelinga, znači koristim sigurno 10 vrsta i do sada uopšte nemam nikakvih problema što se tiče kože, niti kakve iritacije, neke bubuljice i nešto. Meni stvarno to sve lepo odgovara, jedino što eto, imam osjetljive oči pa kad stavim nešto pa miris nekih krema ili to zna da mi prouzrokuje suze i od ovog proizvoda ima još nešto da se dokupi, ima kreme ja mislim za lice, ne znam sad da li ima dan, noć, uglavnom isprobat ću ova dva proizvoda i eto, htjela sam da baš probam i da vidim kako je. A lep miris ima. Inače volim njihove proizvode od BB, a znate da imaju lepe duš gelove koji su onako baš i voćni i osvežavajući. Više onako letnji, ali meni to svejedno da li je leto, zimi, ja uvek isto volim da mirišim. I uopšte ne gledam niti parfeme, niti ovako neke duš gelove, niti nešto da sad to moram da koristim samo zimi. To je čista glupost za mene. Zatim sam uzela od Essence ova tri proizvoda.
je Color Boost karmin koji je ono u crvenoj boji, jako lep, i mislim da njega već imam sigurno dva, tri i još različite nijanse. Jako je dobar i eto, uzela sam čisto da imam još. Onda sam uzela ovaj sjaj za usne koji nema nikakvu boju, ali zato ima šljokice. I ovo je Shine Shine Shine. Zatim sam uzela ovaj lip gloss. Ovo je kao plump lip gloss. Do sada sam ga isto kupovala, imam sigurno dva, tri, ali ću ga sačuvati. Tako da, eto, morala sam da uzmem. I evo, došli smo do kraja, pošto stvarno nemam ni to puno, a ni malo. Dosta imam proizvoda koje koristim i dosta imam neotvorenih stvari, tako da stvarno ne mogu da kupujem previše. Imam dosta duš gelova koje treba da potrošim, koje treba da ponesem kad budem išla za Srbiju. I eto, a uvek kupim i uvek je ovde neko sniženje. U DM kupim ove žvake koje su od maline i od jagode. Ove su punjene sa nekom kao jagodom kremom i ove su neke u boji. Mislim da ima 35 komada i ovdje ima isto tako nešto. Obožavam ih. Volim one sa pepermintom, ali nisam ih pronašla. To mi je ono kad idem u auto pa da imam u auto, a ovo stavim na noćnom stolu jer obožavam žvake da žvačem uveče. Ali bolje da žvačem žvaku nego da jedem čips. Pa sam, eto, iz tog razloga ih uvek kupim i volim. I dosta su, ajde da kažem, skupe. I mogu da vam preporučim, ne lepe se za zube, što najviše mrzim kad se žvake lepe za zube. Pa onda vam, ne znam, to mi je nekako glupo. I one spermint žvake, te su jedine koje uzimam. Inače ne volim one skroz jake od koje mi suze pođu. Nisam ljubitelj tih žvaka, a vidim sad ima svugde svakoje. Volim ovakove slatke i nekako mi praktično, malo se i zasladim, ali stvarno kad volim da, eto, kad gledam televizor da žvačem žvaku i da pravim balone, a sa ovim može dobro da se pravi, i onda tako ja sama sa sobom se igram. I eto, dragi moji, ovo bi bio video koji sam kupila u DM juče, a u sljedećem videu ću vam pokazati tako. I znam da ćete biti oduševljeni, nisam previše kupila jer imam garderobe stvarno previše, ali zato obavezno, ako vas interesuje, pogledajte i sljedeći video. I vidimo se uskoro. Ćao!